Departman za voćarstvo, vinogradarstvo, hortikulturu i pejzažnu arhitekturu u Novom Sadu trebalo bi da postane bogati za veliki objekat Nacionalni institut za vinogradarstvo u Sremskim Karlovcima. Jeste, kao što postoji institut u Narinskim Šančevima, tako će postojati institut za vinogradarstvo u Karlovcima. Tragom te informacije mi smo našu Anu Mudrinić poslali na Novosadski poljoprivredni fakultet. Ana, dobro jutro još jednom. Evo da čujemo, lepa je ideja, a koliko još treba do njene realizacije. Jeste, Miro, vrlo lepa ideja i veoma povoljan korak za sve one koji studiraju upravo ovaj smer. Na dva koraka su, da kažemo, veće Novosađani od svega toga, a o detaljima i kada možemo da očekujemo institut u Sremskim Karlovcima, razgovaram sa direktorom Departmana za voćarstvo, vinogradarstvo, hortikulturu i pejzažnu arhitekturu, doktorom Dragoslavom Ivaniševićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, dakle, opština Sremski Karlovci nekako je izašla u susret da se institut oformi, pa sad rekoh da smo na dva veća koraka od svega toga. Šta predstoji zapravo realizaciji čitavog projekta? Zaista, ovo je jednoj lepoj ideji koja se bazira, dakle, na razvoju oglednog dobra poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, da dobije jednu značajniju infrastrukturu i da obezbedi više kadra koji će se baviti ovim zaista bitnim sektorom za celu Srbiju, naravno i za Sremske Karlovce. Sad smo u ovoj fazi koju trenutno, da kažemo, preuzela opština Sremski Karlovci na sebe, a to je da završi urbanističke projekte u saradnji sa Pokrajinskim zavodom za urbanizam i to očekujemo da bude gotovo u narednim nedeljama. Nakon toga ide sledeći korak. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je obezbedilo sredstva za izradu glavnog građevinskog projekta i to je korak koji nas čeka do kraja ove godine. Se nadam da će to sve biti realizovano i nakon toga očekujemo da ćemo biti faktički spremni za početak radova i za negde izgradnju, da li krajem ove godine, eventualno početkom sledeće godine, i dalje će sve naravno zavisiti od toga kako dalje finansiranje bude išlo. Kakvi su onda koraci, kako je sve zamišljeno da izgleda, ko će tamo da radi, funkcioniše, koliko će to značiti i studentima? Da, dakle, još 47. godine na tom mestu gde se danas nalazi ogledno dobro poljoprivrednog fakulteta je formiran Pokrajinski zavod za vinogradarstvo i vinarstvo koji je kasnije integrisan sa poljoprivrednim fakultetom. Danas je ideja da se značajno ojačaju i kadrovski i drugi materijalni resursi ovog oglednog dobra kako bi ono izraslo u jednu instituciju, vodeću instituciju pre svega u Srbiji, ali i u regionu i koja će moći da pruži sva ona neophodna saznanja i istraživanja vezana za sektor vinogradarstva i vinarstva, pre svega proizvođačima, ali naravno i studenti Poljoprivrednog fakulteta i Univerziteta u Novom Sadu će dobiti još jednu bolju osnovu, bolju bazu za sticanje znanja. Kada je lokacija u pitanju, verujemo da niste mnogo ni razmišljali što se toga tiče, svakako da je najpogodnija, ali tako, Sremski Karlovci? Da, apsolutno, Sremski Karlovci jesu jedno vrlo poznato vinogradarsko mesto. Sam Srem i Fruška Gora sve više dobijaju naznačuju, tako da, a s obzirom da tu već evo i gotovo 70 godina i više od 70 godina postoji jedna institucija koja se bavi ovim segmentom i ovim poslom, logično je da je takav centar ili institut i ideja da se formira i da se razvija dalje baš na ovom lokalitetu. Kakve su i reakcije studenta, ja to kad ste razgovarali sa njima i završnih godina, ali i onih kojima predstavljate tek, evo sada ćete i predstavljati novim studentima program, šta oni kažu? Da, pa oni naravno da jesu zadovoljni, naši studenti inače imaju tu, pa mogu reći i privilegiju da tokom svog studiranja imaju gde i da odu i da nauči, da steknu nova iskustva i da steknu nova znanja, a na ovaj način ćemo samo im još više pomoći, priuštiti, odnosno obezbediti uslove, da možemo reći, na svetskom nivou da mogu da primene i sva najnovija tehnološka dostignuća u ovoj oblasti. Koliko je njima osim tog teorijskog dela važan praktični deo i kakva je trenutno situacija na Departmanu za voćarstvo, vinogradarstvo, pejzažnu arhitekturu i hortikulturu? Da, mi na našem Departmanu zaista veliku pažnju posvećujemo baš tom drugom segmentu, odnosno stručnom delu. Pored teoretskih znanja koje studenti stiču, naši studenti svaki petak provode na oglednim dobrima. Trudimo se tokom nedelje da obezbedimo bar još jedan dan kada će provesti na oglednim dobrima, gde oni stiču svoje praktične znanja, takođe tokom leta imaju obaveznu praksu i
ono što mogu da kažem jeste da naši studenti kad završe ovaj smer izlaze sa znanjima, ne samo teoretskim, nego i stručnim znanjima koje su stekli. Oni gotovo su spremni da samostalno uđu u proizvodnju, da preuzmu zaista jedan odgovoran posao. I dakle, za kraj da sumiramo, dokument izrade plana urbanističkog projekta bi trebalo da bude završen, jel tako, otprilike za nekih mjesec dana gradnja nas očekuje za... Da, dakle, urbanizam, zahvaljujući opštini Sremski Karlovci, očekujemo da bude gotovo u narednih nekoliko nedelja. Nakon toga, zahvaljujući Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, izrada projekta, glavnog građanskog projekta, i nadamo se da ćemo početkom sljedeće godine ili krajem ove godine početi sa izgradnjom. Hvala vam najljepše, želimo vam mnogo sreće i eto da taj naredni susret bude upravo sa tog lokaliteta. Hvala vam. Eto, dakle, čuli ste, verujemo da je ova vest obradovala i sve Novosađane, ali i studente Poljoprivrednog fakulteta upravo ovog smera koji će svoj teorijski deo moći uskoro, eto da kažemo, za neke 2 do 3 godine da realizuju i na institutu u Sremskim Karlovcima. Toliko, studio. Odlično, hvala ti, Ana. Hvala puno na ovim lepim vestima za sve naše vinogradare i one koji žele da se bave vinogradarstvom. Eto, uskoro Institut za vinogradarstvo u Sremskim Karlovcima.